Dva slobodna kreveta do mog. Baterije su ponovo između mojih nogu i ponovo... Ali ja sam bio samo u pub. Mislio sam da ću da se vratim odmah. Zato što je tamo svađa bila. Dobro, vaši. A ti umiješ sama, imaš noge i ruke. Bila sam do ekonomskog tebe, nema. Kao sluta sam bila, sinoć. Dobro, u pub sam bio. Ne interesuje. Ja sam stala. Vaši, ne interesuje te, onda ni mene ne interesuje. Mambrš, bre! Zato što me maltretiraš. Zato što me maltretiraš. Zato što me maltretiraš. Ajde, 24 sata slušam tvoje izdrkavanje. Jao. Mene ćeš da... Da šivaš... Svim isačim ovde, jeli? Da. Da.